formiranje radne grupe Olimpijskog komiteta Srbije ima za cilj informisanje sportista, o čemu će govoriti profesor dr. Dragan Radovanović. Olimpijski komitet Srbije je napravio radnu grupu za sve aspekte COVID-19 infekcije i sporta. To je radna grupa koja je počela sa radom u januaru ove godine. Članovi te radne grupe su eminentni stručnjaci za ovu oblast COVID-19 infekciju, koji su ujedno i članovi kriznog štaba. I mi smo imali više sastanaka, koji cilj tih sastanaka je bilo prvo da informiše i da obavesti sportiste o svim aspektima COVID-19 infekcije i da odgovori na sva njihova pitanja koje predstavljaju njihove nedoumice. Mi smo prvo napravili ovaj COVID-19 protokol Olimpijskog komiteta Srbije, koji smo objavili krajem januara ove godine i on sadrži sve preventivne mere kojih sportisti treba da se pridržavaju od tog početka od januara do odlaska na olimpijske igre u julu mesecu. Mi ne možemo da ih obavežemo, ali možemo da ih posavetujemo i mislim da su oni jako dobro odgovorili na ovaj protokol i ovaj protokol se nalazi na sajtu Olimpijskog komiteta Srbije. Mi smo ga preveli na engleski jezik i poslali smo ga Međunarodnom olimpijskom komitetu. Takođe, smo napravili jednu prezentaciju, profesorka Jovanović je napravila jednu prezentaciju o svim aspektima vakcine i vakcinacije. I mi smo u februaru imali na Teamsu sastanak sa našim sportistima. I zaista, to je jedan vrlo značajan događaj u informisanju sportista koji je imao jako pozitivan odjek u javnosti. I treću stvar koju smo uradili, ta radna grupa naša Olimpijskog komiteta Srbije, je pokrenuta inicijativa kod Ministarstva za omladinu i sport da olimpijski kandidati, sportisti olimpijski kandidati, budu po nekom prioritetu uvršteni u program vakcinacije. Suština je da oni budu vakcinisani na vreme, odnosno da imaju dovoljan nivo stvorenih antitela, odnosno da budu vakcinisani i revakcinisani do odlaska na olimpijske igre. Ne treba, znači to je negde završetak tih vakcinacija, treba da bude, odnosno da dobiju drugu dozu vakcine negde do kraja maja meseca, najdalje sredine juna. I zato smo mi tu aktivnost oko vakcinacije naših sportista započeli još u januaru mesecu na vreme. Tako da svi oni koji su mogli da dođu ovde kod nas ili koji su bili u Srbiji su se praktično vakcinisali.